Karatistkinja za drugara iz Lazareva i reprezentativka Srbije Sanja Cvrkota osvojila je bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu za seniore koja je održana u Turskoj. Sanja Cvrkota je nastupala u kategoriji do 68 kg. U prvom meču je pobedila Grkinju 1-0, u drugom Dankinju aktuelnu vicešampionku sveta 2-1, a u četvrtfinalu je izgubila od aktuelne svetske šampionke Austrijanke. Austrijanka je ušla u finale, pa je Sanja u prvoj repazašnoj borbi pobedila Belgijanku 2-0. U borbi za bronzu bila je bolja od reprezentativke Španije. Utisci su fenomenalni, prezadovoljna sam, polako se sležu. Imala sam prošle godine povredu kolena koja me koštala cele sezone, godinu dana sam napravila pauzu, sad sam se vratila, imala sam početkom godine Balkanski šampionat gde sam osvojila zlato, nacionalni šampionat gde sam također osvojila zlato i ovo evropsko prvenstvo, da mi je neko rekao da ću osvojiti medalju, ne bih mu verovala. Bila sam spremna, bila sam u dobroj formi, ali je ova kategorija zaista prejaka što se tiče Evrope, devojke su sve vrhunske i moja grupa, moj deo žreba je bio paklen. Tako da ja sam stvarno presrećna, prezadovoljna što sam to uspela. Pa evo, zaista sam zadovoljan, moram priznati, iznenađen. Obično, ja sam po prirodi optimista, realni optimista, međutim sad mislim da nije bilo realno očekivati da će sada Sanja posle teške povrede uspeti da osvoji medalju na evropskom prvenstvu. Trener i šef stručnog štaba karate kluba za drugar iz Lazareva Miloš Erić zadovoljan je postignutim rezultatima, iako, kako on kaže, uslovi za treniranje su im ispod svake kritike. Naši uslovi za treniranje su užasni. Mislim, ti uslovi da bilo koja dođe neka inspekcija oko tih trenažnog procesa gde se odvija, mi bi nama bilo zabranjeno da radimo. Imamo zaista veoma, veoma loše uslove. Da li će biti kada bolje, ne znam. A što tiče financija, grad Zrenjanin zaista daje maksimum da nam pomogne i u granicama verujemo svoje mogućnosti. Pa u subotu već ima Kup Srbije za kadete, juniore, mlađe, seniore i seniore, gde očekujemo da imamo tu jedno 5-6 takmičara, ko očekujemo bar toliko medalje. Ekipno za reprezentaciju Srbije su nastupali svi Lazarevčani, Dejan Cvrkota, Marina Radičević i Sanja Cvrkota.